Poštovani gledalci Elta televizije, još jedan razgovor, a izuzetno mi je zadovoljstvo u ovom razgovoru ugostiti ili možda na neki način i biti gost mom sagovorniku, a sagovornik Boris Komnenić, poznati i velikan srpskog glumišta. Razgovaramo s njim u Bileći, u mjestu njegovog porijekla. Za mnoge kažu da kad tad saznaju da su iz Hercegovine, a gospodin Komnenić to već odavno zna. Dobrodošli u Hercegovinu, naravno. Hvala. I dobrodošli u mjesto vašeg porijekla. Tako je. Hvala vam. Hvala što ste me zvali. Evo nas na obali Bilećkog jezera. Bilećko jezero je simbol vašeg porijekla, ali niste čovječja ribica. Ipak ste čovjek iz jednog određenog sela koje je potopljeno, nažalost, kada je brana izgrađena. Evo, gledajte ovo. Evo, tu smo, ovdje je jezero. To je lepo. Ali nekad je to bila bajka. Ovaj prizor bi bio sasvim drugačiji. Ovdje malo levo, a vidite ovdje tu, ako vidite. Vidjet će, naravno. Dobro. Tu je kretala Trebišnjica. I par 500 metara dalje sam se kupao prvi put u Trebišnjici. Drugi put na kilometar i onda više nisam mogao, jer Trebišnjica je bilo nešto strašno. A tu je bilo polje koje je bilo nešto što nisam video u životu. I valjda zato i ne postoji više. To je bilo nešto najlepše i najpitomije u ovim hercegovačkim uslovima. To je bilo nešto toliko lepo i postojalo i to zašto se miruše zovu miruše, jer mirišu. E, taj miris ja nikad neću zaboraviti i eto, zato sam tu. Zanimljiva jedna stvar. Bileće je, možemo tako reći, jedan mali gradić sad na obali Bilećkog jezera, ali grad iz kojeg mnoga poznata imena u svijetu i glume i režisera vode porijeklo odavde. Šta je to, pored tog nekadašnjeg mirisa, u ovom kamenu ovdje u Hercegovini, po vašem mišljenju? To je isto pitanje, zašto je Bileći bila kaznionica? I zašto je bila najgora kasarna bivše Jugoslavije? E, zato. E, zato su tako neki ljudi s ovog terena i krenuli. Jer Bileća je kazna ili blagodet. Kako kome. I cela ta okolina, naravno. Jer, ajde sad, na neka, ajde da kažemo i tu, odavde, dva Oskarovca. Pa kako? Zašto? E, pa zato. Zašto je ovdje bio najbolji zatvor ikad izmišljen? Pa zato. Zašto se odavde išlo na Maršave do Hadžibegovog brda do Gacka? Pa zato. Što je ovdje najgore. A verovatno zato što i ima nešto. Verovatno nešto postoji. A šta je to? E, to nešto je na dnu ovog jezera. Ja mislim. Sa dvije strane, vi ste okruženi, znači porijeklom i mjestom rođenja, da definitivno budete veliki srpski glumac. Ipak ste rođeni u Puli. A znamo šta je to Pula predstavljala za jugoslovenski film nekada, porijeklo odavde. Pretpostavljam da je i to sa Pulom pomiješano dovelo vas na ovo mjesto na kojem ste danas. Sve ima veze.
I sve zajedno. I ništa nije slučajno. Jer ja već što govorim, Hercegovina da ima more, bila bi Istra. A Istra da nema more, bila bi Hercegovina. A u Istri sam rođen, slučajno, opet, i zavoleo Istru. Pre svega zbog filmskog festivala. Pa onda i ljude, i tako okolnosti. A gde sam se uvek osjećao, sve to najteže reći zašto. Ja sam se odlučio za ovaj teren, da je moj. I do sebi kažem, ovde sam ja kod kuće. Tamo mi je lepo, ali ovde sam kod kuće. Eto, ja mislim da je to najpreciznije. Evo, kad govorite o filmskim festivalima, mislim da bi meni bilo izuzetno teško u ovom trenutku da pobrojim sve filmove, pozorišne predstave, serije u kojim ste učestvovali. Ne biste mogli da. Ne bi sigurno, mogu reći, tajanstvena kanastra, bal na vodi. Ne, tajvanska kanastra. Pardon, onaj, bal na vodi, sivi dom, pa i film i serija, bolji život. Ali ipak ja ću se, kad krećemo u tu vašu glumačku karijeru, okrenuti na ono što danas radite. Radite jednu seriju, malo čudno za ovaj naš prostor, potpuno drugačije, u pitanju su Sinđelići, ko hoće, može da ih gleda. Pa čudno za naše prostore, pošto je španska ideja, dobra ideja, ali ja mislim da smo mi napravili neku lepu intervenciju na španskoj ideji, prilagodili, naravno, pre svega sebi, znači i gledalcima i tako. Sva sreća, u toj ekipi ima dosta mudrih ljudi. I recimo, mi glumci sednemo, probamo scenu i kažemo, ovo ne valja, uvražuju mater. I mi ćemo to ovako. I onda kažemo, ovo je glupost, da onda ćemo tako. I onda mi to uradimo tako i vidimo da ljudi kažu da smo mi u pravu. Znači da mi malo to izmenimo, malo štelujemo, malo napravimo ovako, onako. Znači, prilagodimo sebi, ali prilagodimo i onoj vrsti humora koji može da razume neko ko je s naših prostora. Španski humor, nema ništa protiv španskog humora, ali u Španiji, da. To je za Španiju. Kažu na setovima da ste vi otprilike taj predvodnik ideje, improvizacije, čovjek koji, upravo ono što ste rekli, mijenja te neke scene kako bi bile još bolje i još kvalitetnije i smješnije, naravno, gledalca. Tako je, ali nikad to neću reći. Ima još par ljudi koji to umeju da rade, ali ja to radim najbolje. Verujte mi, tu sam negde siguran da... To je taj neki reditelj u meni, ja sam uvek želeo zapravo režiju da upišem, a ne glumu. Za mene je gluma kompromis koji sam napravio u životu i hvala Bogu da sam ga napravio. Dakle, da, radimo svi na tome, ali činjenica je da sam ja u tome najbrži i najtačniji. E sad neću da kažem da i kolege ne donose neki doprinos. Naravno, to je moja vrednost. Neki izvinu kolege, ali činjenica je ta. Da je to ta priča. Mladi glumac Vučić, Moran Perović, malo je dva prezimena, ne znam ni šta je ime. Vučić je ime. Metodije. Metodije uloga u seriji Sinđelići. Ređen, izjavio je jednu stvar, evo morat ću je i pročitat, šta mi je priređivao Boris na scenama? To nikad neću zaboraviti. E, ja vas pitam, šta? Jedino napor, rad i napor. To je jedino što ja priređujem mladim glumcima. I bilo kome. Mene samo zanima da neko bude vredan, da bude tačan i da bude jednostavno profesionalan. I tu sam ja jako težak. Ja tu imam ozbiljne zahteve, ali to ne bi radio da nemam prema sebi.
I naravno, ja njih sve maltretiram. Mlađe glumce jako maltretiram, zato što tako treba. I mene su maltretirali, i neki tačni, iskreni i pametni ljudi, i evo me danas živ i zdrav i ništa mi ne fali. Njihova sreća na određeni način je što ste ipak glumac, a niste reditelj, pa je to možda malo blaža varijanta. Mnogo, mnogo blaže, mnogo blaže. Bili bi baš zahtjevniji. Kažete za ulogu jezde da to legne, može samo ovo što se pripremi. Tako ste nešto izjavili za vašu glumu, znači to je otprilike ta priča o radu, pripremi i izaći na scenu. Kad ne znam šta ću, ja onda ulogu vučem ka sebi. To uradim. Znate, mi smo dobili scenarija na parče, na po dve, tri, pet epizode i tako dalje. Nismo znali šta će biti. E, onda se dešava to. Ne može uloga da uzme mene, nego ću ja da radim ulogu. Znači, ja ulogu prilagođavam sebi. E, tako to mora u jednom času da nastane kad doneseš neku odluku ka čemu ideš. Znate, jako je teško raditi te velike forme, mnogo, mnogo epizoda, jako teško. I ako čovjek negde u jednom času ne napravi sebi vezu između sebe i uloge, to jest, kratko, ajde ja da napravim ulogu tako da meni prija. Eto. I to je posao koji sam ja uradio. Recimo, ta serija Bolji život, za koju svi čuli i gledali, e, tu nisam uradio to. Tu nisam uspeo da uradim to i nisam volio ni tu ulogu, ni tu seriju i tako dalje. A ovo sam se volao gdje sam krenuo da se igram. A imao sam i s kim. Jesu divni partneri. Lepo. Simpatična je priča, tema. Lepo, slatko. Eto. Znači, mora se voleti. Da li nam možete otkriti kako ste to slučajno došli u glumačke vode, pošto je želja bila da budete reditelj? Da. Ništa nije slučajno? Ne, ništa nije slučajno, da. Te godine, to se nikad valjda nije desilo, to je bila 75. godina, kad sam ja maturirao, moglo je sa dokumentima da se izađe bilo gde. Na bilo koji fakultet. Kune vam se, ja sam upisao 3 fakulteta sa raznim svedočanstvima, fotokopijama i tako dalje. Upisao sam i filmsku režiju na uži izbor i tako. I sad kad sam bio na užem izboru, to jest na polaganju za filmsku režiju, ja sam čuo neke ljude koji pričaju, mate, to je sve već rešeno, to se zna ko je primljen i tako dalje. A slučajno sam i na glumi dao dokument. Gluma mi je bila rezerva, a režija zapravo ono prvo što sam je hteo. I na glumi sam prošao i čuo sam te priče, ma to je na režiji sve. Što je naravno laž, da se razumemo, to nije tačno. Ja kažem, pa ajde ja da odem na glumu, tu bar bi trebalo da je sve javno, otvoreno, pa tu se sve vidi i sve je jasno. I tako odem na glumu. Gluma mi nikad nije bila do tad, do tog časa nije bila bitna. I to sam mislio da ću biti. A onda je tako. Gluma, a rekli ste jednom, gledajući jedan vaš intervju, stidio sam se sebi. Zašto? Mnogo puta. Mnogo puta. Pa zato što, nažalost, čovjek mora da napravi neke kompromise. Zbog raznih razloga. A ti razlozi, sad bi neko rekao zbog para. Bilo je i toga. Ne. Nego tu je bilo uglavnom, ajde zbog drugarstva, ajde da uradim zbog ovoga to. Pa ajde
to igraju neki moji drugari, pa ajde i ja ću tu. Pa režira sad neko ko mi se dopada, pa ajde i ja ću tu. I onda to ne ispadne tako. I onda sam ja shvatio dosta brzo da ne sme čovjek da pravi kompromis. Ali, ej, tu je zamka. Onda sam ispostavio pravilo, do 30%, da. Znači, odavno sam naučio i to da treba da pitaš prvo ne šta, nego s kim. I, kad čujem s kim treba da radim, tad je meni bilo u glavi uvek to, ajde, do 30% kompromisa može. A sad sam to preveo na sve. Znači, sve. Znači, i reditelj, i scenarista, i ovo, i ono, sve što je tu. Eto, mogu 30%, hvala Bogu mojim godinama, pa mogu to da izguram, da kažem, za nešto ne, a za nešto da, potpuno neviđeno. Ako mi se dopada ekipa, ako mi se dopada priča, ako mi se dopada, pa makar, pa ne znam šta da kažem, makar situacija, eto, makar to. A takva je situacija i kada priča čovjek sa vama, ne može zaobići bolji život, definitivno, i tu seriju... Ne probate da zaobiđete bolji život, ajde budite originalni, ajde... Evo, neću vas ništa pitati o boljem životu. Odmah vam kažem, meni je to bilo nešto jako teško da radim. A mislim da sam i malo pre u priči pomenuo, to mi je tako bilo dosadno. To mi je tako bilo bez veze. To mi je sve to tako bilo nešto što se mene ne tiče ništa. Evo, verujte mi, Sinđelići su mi nešto što znam što radim, što je aktivno, što je nešto dešavno, nešto blesavo. Neka blesava situacija. Tamo sam ja neka suklata koja je neko šutira odavde, dovde, ovako, onako. Šta sam ja tu bio, zašto sam to radio, ne znam. Evo, bit ću originalna, neću dalje o boljem životu. E, tako, bravo. Ali hoću o jednoj drugoj stvari i upravo ono što smo počeli priču. Zemlja porijekla, zemlja rođenja, danas zemlja života. Vaša paralela između tih kinematografija, naravno i prije rata na ovom prostoru i ono što se danas radi. Vaše razmišljanje, ima li tu kvaliteta i šta je po vama kvaliteta koja ima? Znate šta je? Reći ću vam vrlo kvalifikovano. Jer mislim da sam vrlo kvalifikovan. Beogradska produkcija je bila i može biti svetska produkcija. Sve ostalo je ništa. Ja sam imao tu sreću da 60-ih, 70-ih godina budem u Hrvatskoj u areni da gledam najbolje filmove. To su bili filmovi iz Srbije. Međutim, u Srbiji je postalo 15 godina kontinuiteta najboljeg evropskog filma. I to potpisujem. Tu je radio i Puriša Đorđević, koji nije bio član, niti su ga ipak ikad svrstavali u to, da ne pričamo o Makaveju, Saši Petroviću, da ne pričamo o filmovima koje je radio Gordan Mihić, po njegovim scenarijima i tako dalje. Znači, udarna svetska kinematografija, to tvrdim, to je bio taj period između 60. do 75. godine u Srbiji. I niko nikad nije stigao blizu toga, ni sa kojih prostora. To opet tvrdim. Ne samo da tvrdim, nego me dokumentuju i neki drugi. Prije nego što smo sjeli pred kamere, rekli ste mi jednu stvar, najbolji hrvatski reditelj negdje tamo 30. godina došao i u Beograd da radi sa srpskim glumcima i onda je dao jednu veoma značajnu izjavu. I ja moram samo malu ispravku na ono prethodno što sam rekao. Bio je jedan hrvatski reditelj, zvao se Ante Babaja. On je napravio jedan divan film, božanstven film Breza,
To je bio jedini film koji je mogao da konkuriše sa srpskim filmovima. E sad, čudno je to što je glavnu ulogu igrao Balta Živojinović. Eto, hoću to, samo to da kažem. A da se vratim na ovo pitanje. Dobro, 30. godine, da. Branko Gavela, veliki reditelj, je posle rada u Hrvatskoj, došao u Beograd i radio u Beogradu dugo, vratio se u Zagreb i rekao im je, ma ja bi vaše prvake lopatama donosio iz Beograda. E sad, to je neki kompleks koji su oni dobili i nisu uzalu dobili, jer braća bivša su uvijek bili lošiji u svemu tome i ostali lošiji. To je činjenica. To nisam izmislio ja, to ne kaže neko... Tako, to je činjenica. Hrvatski filmovi su objektivno lošiji. Hrvatske serije su objektivno lošije. Evo moja čerka koja živi u Hrvatskoj je gledala sa mnom naše serije, pa smo gledali zajedno hrvatske serije. Pa ona kaže, pa je, ako ništa, razlika je u glumcima. Zato se pozivam na Gavelu. Gavela je još davno, davno, 30. godina, ajde, ja bi vaše prvake lopatama donosio iz Beograda. To činje. Ali možda imamo jedan problem u srpskoj kinematografiji. Bježe od velikih istorijskih filmova da se urade, da se naprave, pa znači ono što je bila istina i što znamo kroz srpsku istoriju. Zbog čega bježimo od toga? Evo Nemanjići su, ajde da kažemo, pokušaj, ne možemo o njima govoriti, još nisu ekranizovani, ali uopšte te mnoge istorije Srba nisu ekranizovane. Možda bi se i Boj na Kosovu mogao ponoviti. Ne daj Bože. Samo se radi o parama. Samo se radi o parama. To je isključivi razlog. To je jedan jedini isključivi razlog. Verujte, sigurno postoje ljudi koji imaju ideje i znanja i pameti, sposobnosti, talenta, ali to košta. Znači, mislim da je to odgovor. To je jako, jako skupo. Znate šta, Nemanjići se sad rade. Dobro, to je divno, to je jako dobro. I neka se rade. I hvala Bogu da se rade. Ali, ako odlučuje kompjuter, onda... Ajde, daj Bože da to lepo izgleda, da to bude divno, da to sjajno prođe. Pa onda nekad da se urade... Ima toliko tema, ima toliko priča koje nisu obrađene, tih velikih priča, velikih, hajde sad mitova da kažem, istorijskih ciklusa i tako dalje. O Dušanu recimo velikom niko nije progovorio i tako dalje. Ima tu pun... Prolazio i kroz ovu Hercegovinu. Kao što je i svašta. Kao što je svašta radio. Evo, u ovom trenutku da privodim ovaj razgovor polako kraju, šta pripremate? Da li postoji neka nova uloga? Da li u pitanju serija, film? Ma neću da vam kažem zbog uroka nikako. Ima, da. Ali baš zato što sam rekao neću da vam kažem. Jer postoje neke stvari koje neću da diram, one mogu da budu za... sad za 6 mjeseci, godinu dana, 2 ili 3. Ali daj Bože, neka budu. A to su neke stvari koje sam ja želao jako, jako dugo. Pa evo, sad mi se dešavaju. A daj Bože da bude tako. Naravno, pričamo o velikim autorima. Velikim, velikim. Jako velikim, najvećim. I to je ono što glumac želi, da igra veliku literaturu u ozbiljnim okolnostima, sa ozbiljnim rediteljima. To je to. E sad, ja bi vama sad možda i rekao, ali neću, jer to su stvari koje se dešavaju jednom u životu. Neka ostane da iščekujemo i naravno vidimo. Naravno, i neka bude tako. Gospodine Komnenić, hvala velika što ste izdvojili ovo vrijeme da porazgovaramo ovde na obali zemlje vašeg porijekla.
Hvala vama što ste me zvali. Poštovani gledalci Elta televizije, vidjeli ste, Boris Komnenić, velikan srpskog glumišta, bio je sa nama i sa vama, čovjek iz tri zemlje, ali ipak srcem u Hercegovini. Ostanite i dalje na Elta televiziji.